Peru za njega kažu da je Srbin, a u Srbiji da je Peruanac. I zato često u šali ume da kaže da i sam ne zna odakle je. Upoznali smo ga pre 6 godina kada nam se javio iz Lime i snimio svoj prvi intervju za RTS. Iako je rođen u daleko Južnoj Americi u mešovitom braku, Mirko Radović je sa Srbijom u tako čvrstoj vezi da je ostvario želju i danas sa porodicom živi u Beogradu. Ovo je njegova priča. Mirko je jedan od petorica sinova u porodici Radović, u kojoj je nepisano pravilo da sva imena počinju sa M-I. Tako se deda i baba zovu Milovan i Milka, otac Miodrag, tetka Mirjana, braća Milovan, Mihajlo, Milenko i Milan. Tradicija se nastavlja, pa se Mirkove ćerke zovu Milica i Milenka. Pošto mu je majka Peruanka španskog porekla, u detinjstvu je živeo u Barseloni. Kasnije ga je posao odveo u 25 zemalja sveta, a nekoliko godina je proveo u Panami, Meksiku, gde mu se rodila ćerka Milenka. Ipak, ono što ga vuče ka Srbiji i njemu samom je skoro neobjašnjivo. Mirko je prvi Radović koji je posetio Srbiju i bivšu Jugoslaviju posle više od pola veka, od kako su njegovi preci emigrirali u Južnu Ameriku. Prvo sam stigao u Beograd, naravno, i bio sam toliko nervosan da je malo falilo da izgubim let iz Minhena sa Beograd. Toliko sam drhtao da nisam mogao da hodam. Bilo je lud, ali super. Ljudi su me gledati šutno i nisu razumeli ništa. Ne mogu to da opišem. Stigao sam u Beograd, a srce mi je radilo 100 na sat. Kako neko ko nikada nije bio u zemlji svojih predaka osjeća tako jaku vezu? Pa to je super pitanje, zato što ja mislim to je bilo automatski. Kada ja sam bio male, ja sam teo da znam odakle sam, zašto moje dede, moja baka, oni su govorili druga jezika, kada ja nisam ništa razumeo sam. I ja sam teo uvek da znam zašto oni su živjeli u Peru, šta se desilo i tako dalje, onda to je bilo krvnije voda, ne znam, to je bilo automatski. Koliko imaš braće? 4. Da li su oni osjećali bilo kakvu želju i vezu sa Srbijom? Vidi, ja mislim nije kao ja, nisu kao ja. Milovan, on je bio ovde 3 puta i moj drugi brat se zove Milan takođe. Mihajlo i Milenko, oni su kupili avion karta, ali je zbog korone i tako dalje, oni nisu mogli da su došli. Mogli da dođu sada, zato što je krenula pandemija. Da. Oni su kupili avion karta u aprilu i, nažalost, ne može. Mirko je u Beograd prvi put doputovao 2001. Kaže da su ga dočekali nasmejani, dobronamerni ljudi i da ga je zadivila tolika količina pozitivne energije u zemlji koja je bila bombardovana malo pre njegovog dolaska. Ja sam veoma ponosan što sam Srbin. Da, to je stvarno super. Ja mislim da Srbija je zemlja koja je najstradala. Najviše stradala. Najviše stradala u svetu. I još uvek živimo. A u Peru si imao dobar posao, bio si direktor jedne uspešne firme. Da. Diplomirao si na univerzitetu u Limi. Znači sve je bilo kako treba. Ti jednom sve to napuštaš i hoćeš da dođeš u Srbiju. Šta se desilo do današnjeg dana? Evo, prošlo je 5-6 godina od pređašnjeg intervjua, ti si imao tu želju, rekao si ja hoću ovde. Šta se desilo? I šta se desilo sa tvojom porodicom? Ti imaš suprugu, imaš dve ćerke. Da. Kako su svi reagovali na to? Bilo je teško, nije zbog mene, nego supruga. Zato što ona ima puno osjećanja za Peru i ja mogu da razumem to. Bili smo ovde 3-4 puta na odmor,
to su naši supruga, ja i čerke, je sve bilo je super. Vidi, Peru je super, super zemlja, ogroman zemlja, imamo sve, da, imamo dobar posao tamo i tako, ali ja sam, odlučio sam da napravio moj firmu, se zove Servia Asesores. Savremeni način poslovanja i internet komunikacija omogućili su Mirku da posao nastavi da radi iz Beograda. Tako su se Radovići pre godinu i po dana preselili, a Mirko sa svega jednim ili dva odlaska iz zemlje godišnje uspeva da komunicira sa klijentima u Panami, Porto Riku, Dominikanskoj Republici. Ja još uvek, naravno, moram da učim srpski, ali to je, teško je zato što ja svaki dan, ceo dan ja radim na spanskom, zato što ja moram da radim sa Latinskoj Americi. Ceo dan ja govorim spanski jezik i ne samo to, nego tako je puno ljudi ovde govori engleski i to je super, znaš. I spanski tako je, ali ja imam ličnu kartu, kao je sramote, znaš. Ali ja osjećam sam kao je sramota, zato što ja sam teo da pričam srpski. Gramatika je tečak, ali okej, ja mislim da ja mogu da govorim i ja mogu da razumem dvoje nego pre. Ali ja tako, ja sam teo ti kažem nešto. Ja hoću da radim puno stvari sa Srbije. Onda, ja ne osjećam pritisak kao pre. Zato što ja mogu da radim puno stvari sa Srbije. Nema veze kako ja govorim srpski. Zato što ako ja, na primjer, ja hoću da pokažem Srbija tamo u Latinskoj Americi, ne trebam da pričam srpski. Hey, vive la vida, deja que siga. Cada momento es una nota más. Hey, vive la vida, deja que siga. Mirko kaže da je odličan način da Srbiju predstavlja svetu upravo taj što muzičke spotove snima širom naše zemlje. A pošto oko 900 miliona ljudi na svetu govori španski, pun je pogodak što peva na tom jeziku. Tako je tokom leta počela promocija Srbije u Južnoj Americi Mirkovom numerom Viva la Vida. Za snimanje spota je iz Lime doputovao reditelj koji je otišao prepun utisaka sa željom da ponovo dođe i snima u Srbiji. Ja tamo, hvala Bogu, imam puno fanovi. Oni su mi pitali, ej, gde si ti, gde je tamo, gde je Vivi, prelepo, kako se zove, a Beograd, vidi, to je Golubac. Snimao sam u Beograd, Veliko Gradište, Smederevo, Golubac, tako je Privojska Banja, Učice, Čačak. Hej, vive la vida, deja que siga. To je super, zato što imamo prelepa zemlja. Stvarno imamo mala zemlja, mi smo mala zemlja, imamo mala zemlja, ali sve imamo. Naprimjer, da ti kažem, Peru je super, ekstra, imamo istorije, imamo Amazonije, imamo more i tako dalje, okej, to je okej. Ali ovde, naprimjer, imaš puno stvari i ne trebaš da voziš, ne znam, 4-5 sati ili 6 sati, sve je blizu, sve je blizu. I to je za mene super. Ne samo to. Ti možeš da četaš, se kaže. Možeš da četaš. Da šetaš. Da četaš, na primjer, jedan ujutro i imamo security. Sigurno je. Da, sigurno je. Možeš da se osjećaš sigurno, da. Onda, to znači, savisa konteksta šta je sa tebe, šta je sa mene, šta znači kvalitetno život. Onda za mene kvalitetno život, to je znači, ako ti možeš da radiš puno stvari i ne moj da se brineš, ako je moj mobil, moj torba, ima gužba, trebaš, u 2 km trebaš 1,5 sata zbog gužba u kolima. U Peru ima svega 100 Srba. Pošto je u pitanju druga ili treća generacija, srpski jezik se tako reći ne govori. Pa Mirko u šali kaže da mu se čini da on jedini tamo priča srpski. Bez obzira na to, postoji srpsko udruženje čiji je predsednik naš sagovornik. Imaš dve čerke, da, tinejdžerke. Da, Milica i Milenka. One idu u školu ovdje u Beogradu? Da. U koju? To je
međunarodnu školu, se kaže. Internacionalna škola. Ali oni super pričaju srpski. Dvoje nego ja, 100%. Kako se njima dopada Srbija i Beograd? Na početak bilo je malo teško, ali posle jedan godina ide super. Oni imaju prijatelji i super je škola i malo po malo ide dvoje. Ide bolje. Ide dvoje, da, dvoje. Te busqué por todas partes, te tenía sin hablarte, y tú no estabas, yo vivía con los sueños, te tenía y no sabía, no te encontraba. Ya me voy a dar un Uporedim. Da uporedim kako se živi ovdje, kako se živi tamo. Zato što prvo da zbog posla ja moram da putujem puno. I naravno, Latinska Amerika je super. Ali ljudi ovdje mislim da kao film Montevideo, Bog te vidio, da ja živim na mori, papagajo i pinja kolada i to. Ja hoću, naravno, svaki dan, ali naravno to ne postoje svaki dan, znaš. To je da znaš, naravno imamo papagaju, imamo pinja kolada, ali ogroman zemlja, znaš, i moraš da radiš, ima puno stres. Ljudi ovdje stvarno ne znaju šta je stres. Ljudi ovdje kažu, vidi, gužba, stvarno gužba, 20 minuta, pola sata, ništa. Pola sata je 1 km tamo u Limi, na primjer. Šta je problem ovdje? Ja kao Srbin, okay, ja ne pričam super srpski, ali ja sam Srbin, imam papir, imam sve. Ali da ti kažem nešto, vidim, mi moramo da promenimo naša kultura. Puno ljudi priča protiv država, politika, nema veze. Ali, kako baci juvre na ulicu i tako. Onda, ako ti voliš te ovoj zemlja, kriva nije država, ti prvo moraš da promeniš tvoju kulturu i to je kuća, roditelji kuća. Amanecí en la ciudad, era posible intentar luchar por nuestra reconciliación. Y es que amarte así, amarte tanto que no tenga fin. Es que amarte así, amarte tanto que no tenga fin. Mi moramo da volimo našu zemlju. Stvarno imamo istorije, imamo tradicija, imamo puno lepo stvari, ali ljudi samo gledaju šta ima druga zemlja, šta ima tamo i ne vidimo šta imamo ovdje. I vidi, da ti kažem nešto, ljudi, Pariz i Madrid i tako. U Parisu, zavisi gdje živiš. Ne možeš da četaš u Parisu, samo blizu Torre Eiffel. Razumeš? Eiffelove kule. Da. Ti znaš, ja bio sam ovdje, sjećam se, u, kako se kaže, Novi most, velik most. 3 ujutro, ja izgubio sam, gdje sam ja, 3 ujutro, sam, tamo, 3 ujutro, tamo ne može, to je opasno je. De noche camino con el mar a mis pies, cuando el viento silba un rumor, de que intento sacarte de mi mente, despedir tu amor. Šta misliš da nije dobro ovdje? Šta mislim nije dobro ovdje? Naprimjer, kako mi bosimo. Bosimo vidi tako, sa cigareta i sa mobil. I ljudi uvek hoću da vozim kao 1 cm izad. Znaš, uvek ja imam auto, onda ja imao sam 3 sudara. 3 sudara, je svog toga. Ej, izvini, brate, ja nisam te vidio. Naravno, kako, ti nisi mi vidio zato što ti pušiš i ti si sa telefon. I naravno, to, ne možeš da to radiš, znaš. Idemo vrso, ali sad što idemo vrso, što imamo mjesta, nemamo gužva kao tamo. Tamo, naravno, ljudi
žele, hoće da vozim brzo, ali nemamo mesta, da gužba ima. Lo siento, Serbia mia, y lo siento cada día, más y más. Lo siento, Serbia mia, larana, y volver será un nuevo empezar. Ja stvarno, ja osjećam super ovdje. Mirko, šta je tvoj plan za dalje? Ti želiš da živiš ovdje, supruga voli ipak više Limu. Da. Deci se ovdje dopalo, ali i ona imaju neka osjećanja prema zemlji u kojoj su se rodile. Šta ćeš dalje? Teško. Ne znam da ti kažem. Ja hoću da živim ovdje, ona hoće da se vrati tamo. Pa vidjet ćemo. Možda malo ovdje i malo tamo. Vidi, ti znaš, ja hoću da živim na selu. Ljudi, tako, to je super. Ja puno volim Vojvodina, na primjer. Imam selo se zove Vojka. To je super, zato što ti Vojkat je između Novi Sad i Beograd. Onda ako ti hoćeš da živiš mirno, znaš, pivo polako, znaš, organski hrana, super. Ako ti, na primjer, hoćeš da ideš, ne znam, u kafana, diskotek, bioskop i tako dalje, okej, pola sata u Beograd, pola sata Novi Sad, to je super, super. Posle skoro dve godine u Beogradu, Mirko je sve sigurniji da porodica treba da živi ovde. Međutim, konačna odluka još nije doneta, pa Radovići žive i ovde i tamo. Put za Limu zakazan je za decembar, ali korona i karantin mogu da promene planove, kaže nam Mirko kroz osmeh, radujući se ostanku u Srbiji. Ja imam, kako se kaže, obsession. Obsesiju. Obsesiju, da pokažem, naša zemlja. Zato što, kada ja sam ti rekao, imamo prelepa zemlja, ovaj. Nije fair da ljudi samo misli o Srbiji i svog ratovanje i tako daje i ljudi rekli, ne, Srbi su loše, katastrofa. Onda ja uvek ja pričam o tome, ja hoću da pokažem istinu o našoj zemlji. Onda ljudi kada dolazi ovdje, ljudi totalno, oni su promenili mentalitet. Mišljenje. Totalno, 100%. E, Mirko, ali to je super, zašto? Brate, nemoj da vidiš, da gledaš CNN. Nemoj da gledaš BBC, znaš. Oni laše puno. Puede que nuestro amor no sea perfecto. Puede que nuestro amor no sea el mejor. No califica para una novela. Y como actores nos dirán que no. Pandemija je u celom svetu. Kakva je situacija u Peru, kako je u Limi? Šta ti kažu prijatelji, rodbina? Da ti kažem istina, ja nisam savrnut zbog korona. Ja sam savrnut što će biti nakon toga, zbog ekonomija, mental tako je, zdravlja i tako. Ljudi nisu isti kao pre i zbog toga ja sam veoma, veoma zabrinut. Hey!
Peru ima 33 miliona stanovnika. Tokom avgusta u toj zemlji je registrovano 470.000 obolelih i 20.000 umrlih od koronavirusa. Pored maske koja je mesecima obavezna, u autobus ne možete da uđete ukoliko nemate i vizir. Dakle, u autobusu morate da imate i masku i vizir. Ovde je mnogo bolje nego tamo. Zato što karantin, tamo još uvek imamo karantin, ljudi ne može da radi ništa. Naprimjer, u nedelju, ne možeš da izađeš napolju kuća, ovde možeš da radiš sve ti hoćeš. Ok, moraš da staviš maska sa svake zduča i tako, ali a čekaj, samo to. Nisi rekao da je procentualno mali broj ljudi ima da. Ovaj virus? Da. Pa zašto je onda tako su stroga pravila? Ja mogu da ti kažem zašto? Pa kaži. Šta ja mislim? Kaži. To je business. Business World Health Organization. Biznis Svetske zdravstvene organizacije. Totalno. Mi uvek moramo da vidimo koji put od parama, koji daje pare. Tokove novca. Tako je. Ako ti vidiš ko investira, možemo da znamo puno stvari. Kako ja mislim, Mirko tako misli. Ima više gripa, to je znači, može biti kao korone, znaš. Ima gripa, to je znači korona. I to je super sa statistika, to je super sa biznes, sa kontrolu. Sa kontrolu ljudi. Ponekad ja osjećam kao Srbin, ponekad kao Latino, zato što Latino ljudi su toplo ljudi. E, besos, kis, e, kako si, puno. Ovde takođe nije kao tamo, ali slično je. Ja mislim da Srbija u Europa, oni su najlatinski ljudi. The more Latin people in Europe is Serbian people. Kako se kaže na srpskom? Ljudi koji najviše podsjećaju na latino ljude da. U Evropi da. Su Srbi. Definitivno, 100%. Ja sam bio srećan zato što pokažem Srbija tamo i trebamo marketing i moramo da volimo naša zemlja. Imamo najljepše zemlje na svetu, stvarno ljudi je svi super. Samo moramo da promenimo kultura i ja uvek kažem isto. Samo moramo da promenimo naša kultura. To zavisi od nas. I muchas gracias. Srbiji su potrebni ljudi kao što je Mirko. Protekle godina u našu zemlju je doveo više od 300 prijatelja i poslovnih partnera. Veruje da je njegova misija da govori o Srbiji i prikazuje je na najbolji način. Bio je to Mirko Radović sa Srbijom na vezi. Doviđenja. No dejo de pensar, no puedo dejar de imaginar el momento de volver a verte y ya poder ser feliz frente a los demás. Tú preguntas cuánto tiempo más necesito para demostrar. Lo sé, yo ya no puedo respirar y no me importa más el qué dirán. Junto a ti, yo necesito siempre estar así. Yo necesito siempre estar así. Yo quiero darte lo mejor de mí.